Kada vam jutro počne sa osmehom, nekako ceo dan bude mnogo lepši. Za to često vrlo nesvesno ume da bude zadužena i Nataša Miljković, voditeljka jutarnjeg na RTS-u. Ugostila je Ekstra Nenu, koja se pohvalila da je na nekom festivalu dobila nagradu za najbolji aranžman. Iznenađena Nataša kao i stopa i odvalila, citiram: hvala Bogu da si ti neku nagradu dobila. Ako ništa drugo, bar cenimo iskrenost. A onda je poentirala, citiram: Jao, ajde, molim te da nam otpevaš sad to, da baš čujemo za šta si ti dobila neku nagradu. Šokirana faca Ekstra Nene. Neprocenjivo. A sada, da se malo preselimo u Hrvatsku. Žena koja uvek ima nešto da kaže, je koje niko ništa nije pitao, odaziva se na ime Nives Celsius. Citiram: Ne volim baš mnogo da kuham, ali u mojoj kući uvek ima kobasica, a to me podsjeća na detinjstvo i vrijeme provedeno sa ocem. Pa da, ne bi da paničim, ali ono što smo mi pomislili zove se zlostavljanje deteta. Kao što znate, oko devojke koja je izabrana za Miss Srbije izbio je skandal i ostale bez titule. Što i nije tako loše, jer je konačno bar malo ova manifestacija ljude počela da zanima. Međutim, povodom ovog takozvanog skandala upitana je iz nama nepoznatih razloga šta o tome misli bivša misica Dajana. Citiram: Ne znam, crna senka je bačena na ovaj manifest. Ljudi će tek sada početi o nama misicama svašta da misle, tako da ne želim da se mešam. Želim da ostanem, što bi Francuzi rekli, je nepristrast. Ok, ako si želela da kažeš da ostaješ nepristrasna na francuskom, to si izmislila. Ali da odgovorimo u istom stilu. Je le retard. Ili ti, puno te pozdravljamo i prijatno. Kad smo već kod nekada jako dobrih riba, idemo na mesto broj 1. Nekada loto devojka, onda voditeljka, pa glumica privatne produkcije, a sada žena multipraktik, Suzana Mančić. Sada je pisac, a o knjizi ne prestaje da priča. Nova izjava, citiram: Uvek sam se trudila da imam dobru kilažu i koristila razne kure za mršavljanje. Prvi put me terao bivši muž. Dobro, to znamo, gledali smo i bilo je mnogo čupavo. A onda je nastavila, citiram: On je čovjek koji je mnogo voleo muziku i ne znam zašto, ali uvek me terao da sviram u frulu. Sram vas bilo ako je nekome pao na pamet oralni seks. A mi idemo da odmorimo malo mozak uz najnovije vesti pod nazivom: Ma koga ovo bre zanima? Vesti koje su obeležile 7 dana iza nas. Nakon što je imala sudar na Slaviji, Dara Bubamara je udarena. Zbog preteranog konzumiranja seksa, pevačica Ana Kokić i vaterpolista Nikola Rađen prinuđeni da često menjaju dušek. Potresna ispovest, Isidora Bjelica potvrdila dugogodišnje sumnje šire javnosti. Prvu godinu braka je gorko preplakala. Ma koga ovo bre zanima? I na kraju, što bi rekla koleginica Ivana iz Club Life-a, pesma po pesma, hit po hit, stigli smo i do samog kraja. Mi se čujemo ponovo sutra ili neki drugi dan, ali u svakom slučaju to možda neću biti ja. Posetite nas na našem YouTube kanalu Anti-retrospektiva, gde možete videti video izdanja svih naših novih i starih retrospektiva. Čekamo vas tamo, a ovde i pozdravljamo On Marcello i Aenes.